Oni dvoje su se jako voljeli. Ona bila je jako bolesna, imala je tešku bolest od srca. Već 3 operacije je prošla. Njen dečko nije znao da je bolesna, ona nije mu rekla jer se plašila. On nju voleo je jako, bez nje nije mogao. Cijela njena rodbina, svi su plakali, znali su da je kraj za nju sada. Jednog dana on je došao kod nje, njena majka bila je kod kuće. Ona je plakala sa svim glasom, on je pitao šta se desilo. Ona rekla je njemu sve, njena ćerka morala je da se operiše. Morao je neko da je da svoje srce. 6. april 2012. počela je njena operacija. On je plakao i svi su plakali. Rekao je ja ću da joj poklonim svoje srce, da je živa. I tako je bilo. Posle operacije 2-3 dana videla je da joj dečko ne dolazi. Njena majka joj je rekla sve, kad je čula otišla je. Skočila sa mosta, sada su zajedno na drugom svijetu, vole se.